Ništa. Baš ništa? Ništa. Kao i svake godine, nastavimo da vas obradujemo ružama. Možda nije originalno, ali eto, mi to ponavljamo iz godine u godinu. Inače, ovo naše deljenje ruža počeli smo još sinoć, evo kako je bilo. Drage dame, ja se nadam da se danas lepo provodite, da li u nekom restoranu, u nekom kafiću, kući, u svakom slučaju sa voljenim i dragim osobama. A mi danas pitamo i proveramo šta muškarci rade na ovaj dan. Ništa. Baš ništa? Ništa. Kupovina, kuvanje ručka? Ne, ništa. Šta je? Mikrofon. Isto koji uvek svaki dan. Nema slobodno? Nema slobodno, pa da. A dobro, ili nedeljom bar ima manje posla što se vas tiče? Pa ne, subotu je to što su kante pune i što izlaze više ljudi, e onda mora da plazimo te kante, da počistimo i... Raspodelimo, mislim, da bude za sve dane. Ženu. Voljenu za ćerku, za svastiku, za taštu, za majku. Oni, bravo, majstore. Iako je nedelja, pijaca radi, izgleda punom parom i to naročito za cveće. Kako ide danas prodaje? Odlično mogu reći. Je li bolje nego juče? Pa bolje. Bolje, lepše je vreme. Kako radi slatki štand za 8. marta? Pa ne baš nešto je naročito. 30 milki. A neki muški da vas odmene bar danas? Ne, oni danas slave. Koga častite, razred? A ne, ovaj mamine drugarice. 30 drugarica? Da. Svaka čast. Jesu li kupovale žene ovih dana za kolače i to? Juče je bilo dobro prodaje. Bilo i petak dobro prodaje. Nije bilo loše. Ali nedeljom, običaj uvek je slabije. Ko kaže da nema više džentlmena? Da, ima. 7-8. Još ću da proverim ovamo, da vidim gde mi... Nemoj da usfali nekome. Još mi neko fali. Ko su češće mušterije, muškarci ili žene danas? Muškarci. Pa da, u zadnji čas sad rešavaju. Ne, mi smo već 3 dana ovde na pijaci. Mogu vam reći da su se muškarci jako pokazali. Kad je nedeljni ručak u Zenu, zakon. Ne postoji ništa nema, preče. Nema dalje. Kupujemo cveći, sve ostalo što vole. Pomožeš ovde u poslu? Da. Mora. Ili samo navijaš? Ne, pomožemo, radimo stalno zajedno. Možemo šta da pomognemo? Da budemo neke koriste danas.